Dobar deo drugog poluvremena igrali su igrače manje i to je onako promenilo, to je u fudbalu normalno, to je promenilo totalno neke naše koncepte, neke naše ideje i onda je utakmica išla onako, moram da kažem da smo grčevito smo se branili, ali je ekipa napretka sa igrača više u potpunosti dominirala.